Dobar dan, Srbijo. Mi smo u Sremskim Karlovcima. Opština Demelinko Filipović, došao iz Novog Sada advokat, evo već 8. 9. godina će da vlada. Podmitio je, onaj ko je podmitio da bi pobedio, sad njih zapošljava u pošti svuda. Rade mu u službama da neće da rade i kad ne rade, i kad se naprave greške, ne zaplaćujete svoje greške, zato kao država je u bankrotu i taj sistem. Evo vidite, ovo je Evropska unija 2012. na 2013. Ovo su Sremski Karlovci. Ovo je gospodin Milenko dao naređenje koje kome dao iz komunalnog da se ovde asfaltira. I ovde ljudi koji su dobili švedske vlade pomoć, kao njih zovu izbeglice, oni danas ovde smeće i bacaju. A ovi kontejneri su bili spred njihovih zgrada i da njima ne bi smrdelo, oni su toliko obrazovani i kulturni, pogledajte ovo, znači oni su ovo napravili, pogledajte da je, kod dečeg igrališta. I šta su radili? Dali su signal deci, aha, bacat ćemo govna i smeće na 4 metra od vašeg igrališta i daćemo vam do znanja da ko šiša sport u Srbiji. Znači, ko je to u komunalnom Sremskim Karlovcima i Milenko Filipović de Gaza dao zeleno svetlo i ko to ima velike debele veze po Beogradu da on tako se ponaša? Znači, 5 puta obećao ovde neke rasvetu deci, ne, rasveta se stavlja desno, vidite dve bandere, da bi ovde 5 kuća koji obrću privatni kapital, pitaj Boga kako, na koji način, oni imali, znači, da prođu, a ovi ovde što igraju 100-200 kuće što treba da igraju futbal, ne, oni treba da idu tamo 5 km negdje, da su stavili gumu kad padne kiša, pametni Dinkić tamo investirao, kad padne kiša i sparava i djecu truje ta guma od Dvorskoj bašti. Znači, ova deca ovde, evo sad sam ja upravo s dve devojčice igrao malo futbala, komšinice, čisto ono, deca me zamolila, ajde da ispunim deci želju. I kaže mi, dece, Žiko, pa ajmo, čekaj, Žiko, idemo gore na igralište. Rekao, gde deca na igralište? Na igralište Milenka Filipovića. Da dobite neki virus, zarazu, koleru, bakcil, crknuto kera, muva da vam padne na usnu, da vam padne na sendvič i da se zarazite. I ko će vam platiti? Milenko Filipović je da vam plati pregledi i doktore. Ne. Komunalno Sremski Karlovci će da plati. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Pogledajte naselje. Ovo je kraj naselja. Pogledajte ovo. 1, 2, 3, 4 metra od naselja. Hop. Nedelja. Dan kad najviše ljudi idu levo i desno kroz šetnje. Šta se dešava? Milenko Filipović je u nedelju, znači novosađeni čovek, bere državne pare, 2-3 infrakta imao, zaposlio je Sinčića u politiku. Pogledajte. Pogledajte. Svi bi u politiku. A smeće niko neće da prazni, hoće plate. Pa ko to daje njima 40, 50, 60, ja čujem 50.000 dinara imao kamionđija u komunalno, da samo stoji i sad čeka se prazni smeće, pa sad je to sigurno 70.000. Kome mi plaćamo i šta mi plaćamo? 500 dinara, mesečno, 700. Kako odnošenje smeća? Te zgrade što su ovo ovde iskopali, premestili ti ljudi, oni lično neće da plaćaju, neće da imaju kante za smeće. Oni su se pobunili. A svi drugi građani su budala, oni treba da imaju kante, neke plastične, koje ovi kad prazne smeće bacaju ome namerno, jer dobiraju procenat od sledećih kanti koje se naručuju. Znači, sve u cilju što više buže da saštati. Pogledajte ovo. Znači, ovo su Sremski Karlovci, gledajte. Evo, izlazi iz ulice, evo ga, smeće, evo, gledajte igralište. Op, evo, izmerit ćemo, gledajte moja stopa. Ko zalaze, rog nalaze, znači. Jedna stopa, gledajte, jedna stopa. Dve stope, tri stope, četiri stope, pet. Znači, on je na 5 metara od igrališta, ovdje je bilo igralište, dao deci do znanja, drogirajte se, deco. Evo, vidite, deca pravi ovdje roštilje. Pogledajte, on je tamo od Jurio, da ga ne usnimam. Znači, to su neki sumnjivi likovi, odjednom se pojavio sa besnim kolima. Ovdje ima jedno naselje, Raša, to pitaj Boga, to bi mogla malo policija dođe pregleda kako, ko, šta, gde. Tu se sakrivaju. Ti što su sve pokrali društvo, oni beže kao u slepa creva. Zašto beže? Pa nije im čista savest, a kao pokušavaju kroz vrat da se izleče. Vidite, ovdje je lepo napravio igralište za ženski svet. Pazite, ženski svet. Ovdje je bilo igralište za ženski svet, odbojku. Posle bombardovanja ženska deca su odigrala odbojku. I tu nisi mogao doći na red, 5 ekipa. Tamo je bila klupa koju je neko iščupao. I, znači, vidite, ove golove, vidite, to je renovirana Dvorska bašta, to je neko donu i tako baci ostavio. Ništa nije ulagano, što se pričalo da će se ulagati. Ništa nije uloženo u ovu decu. Vidite, tu se iživljavaju kolima, pogledajte.
Pogledajte. Čovjek je mali Mišeluk. On je više fudbalsko igralište. Fudbalsko igralište je nekad bilo tamo. Vidite, dole. I taj čovjek je, pokojnik mu laka duša, on je menio i on je nama napravio ovdje igralište i Bog mu dao zdravu dušu u raju. On je nama napravio ovdje igralište uz pomoć meštana koji su odvajali pare, da bi sad došao jedan novosađanin, Lenko Filipović, gospodin, advokat, čovjek, ima veza u advokaturi, mislim, niko, brate, ne nadirajte advokaturu naopako. Pogledajte, on je stavio smeće blizu sporta. Znači, smeće u Srbiji i sport, to je znak jednakosti. Znači, to je dao signal da kaže, deco, ko vas šiša, mene ne zanima to što vi igrate tu fudbala, deca kako odgovaraju? Deca odgovaraju tako, što go farbaju kako hoće, prevrću ga njima, go više nije fudbalski go, sad je to njima, pitaj Boga koja igra, pogledaj ga u golovi stoje, šta se oni igraju ovdje noću, da, kakve predmete okolo nalazim, to neću da snimam, te špriceve i te gluposti. Znači, pogledajte vi ovo. Pogledajte, je li to fudbalsko igralište 2014, 13, 12? Je li to sport? Ministar sporta odmah ostavku. Komunalno Karlovci, odmah ostavku šef. Predsjednik opštine, odmah ostavku i on i njegov sin. Marš napolje. Pogledajte ovo. Ovdje je čovjek koji je otišao u Hrvatsku i igrao fudbala u Stražilovu, 20 godina, Marinko mu je ime. On je ovdje iskopao čovjek i rekao da napravimo ovdje za kišu, jedan sto kad su turniri. Ovdje je dolazilo po 7-8 ekipa, čak se znalo da dođe i Stražilovo svoju ekipu, pošto je igrao ovdje fudbala. Čak i ono gubilo, ali ne na ovom terenu, na terenu onom dole. E, na ovom terenu je dolazilo tako, te ekipe koje čuju, dolazili su Stražilova, najbolje Nade Stražilova su ovdje došle i pobedile su ekipu Doke na penale, jer su vežbali penale. Eto, toliko, mi smo se opustili, moj kum mene zezno je sad u Australiji, rekao, ajde ih pustim, nek vode 10-0, pobedit ćemo ih 11-10. I tako smo i prošli na penale, izgubili, klinci utrenirali penale i spičili nas na velike golove, ne ove, već golove koji su Cigani ćornuli za par gajbi piva odneli, a ove smo dobili na poklon iz Dvorske bašte od Serenovirava, ali niko dalje ne ulaže u taj poklon. Vidite poklon čega se pretvara. Pretvara se poklon u baci go, igraj se nečeg što nije fudbal, deca hoće da idu na igralište, ja kažem kako igralište deca, da dobijete neki virus od smeća, od bačenih stvari po igralištu, da se zarazite, to nije igralište. Ovo nije fudbalsko igralište. Vidite. Znači ovdje treba da bude jedna klupa, tu je jedan dečko pokušao nešto, on to nije napravio kako treba, ja ne znam, došli su neki drugi, iz drugih ulica to srušili, ovdje su čak im i osekli ti klinci drvo, ko šta je, kome oseko, imali su tu za ladovinu, hvala Bogu ima i tu još malo okolo drveća, može tu da se iskrči, da se sedi, znači leti ima, evo vidite, ovdje ima još dva orasa, ovdje ima još jedan oras, tu se lepo naprave klupice, to se lepo pokosi, i deci se napravi igralište da imaju, znači deca mogu ovdje da igraju fudbala sa ulaganjem od 100 eura. To vam je 10-12 hiljada dinara. 12 hiljada dinara deca ima igralište. Čak šta više, ne mora ni dinar da se da, može da se džabe napravi igralište. Eto, ja ću golove da gledam da obezbedim deci, vidjet ću ko to može da pokupi ovo smeće, ko je zaduženo komunalno, ko tu najveću platu prima, da dođe on da kupi, znači ko najveću platu prima u komunalnom Karlovcima, on ovo treba da kupi, ne radnici. Zašto on? Pa u cilju edukacije da shvati da je on servis komunalnog, a ne on da je neki gazda, direktor, predsjednik države, predsjednik Evropske unije, predsjednik sveta. Ma on je običan servis. On je zadužen da ovo mu se odbije od plate. Znači, koliko god je ovog ovdje, odbije se direktoru komunalnog i gradonačelnik od plate. Niko više, radnici, oni su radnici krivi. Radnici su tu da ih neko organizuje. Radnici nisu krivi. Kriv je direktor i kriv je gradonačelnik Sremski Karlovac. Njima se odbio lepo od plate, povučeš mu 4-5 plata, pa da vidiš kako će da ustroji da se radi. Znači ovo, da se peče na sred igrališta, i ovdje je bila jedna klupa, vidite klupa. To je iščupo neko, odno naložio čovjek, sebi potpalio vatricu, skuo kafu. I ljudi, stari srčani bolesnici su nedeljom dođu, sednu tu, ovdje je zalazak sunca, leti, oni tu uživaju, pričaju, stres se smanjuje. Znači, ventil ima ovdje Doka, ima 2-3 ulice, ima ovdje Bukovačka, ima i dođu i tamo su druge Doke ljudi. Znači, ovdje se družilo. Sada je ovo cirkus. Cirkus. Znači, čovjek hoće 12 godina da vlada i baš ga briga što deca kad kažu ajmo na igralište,
Još uvek jednici misle da je ovo igralište, ne znaju u stvari da je ovo izvor zaraze. Ovdje šta god dodirneš, dobit ćeš zarazu. Ova malo bogatija deca, oni se kući zaključaju, naprave sebi igralište, bazene i uživaju. Baš ih briga za usiromašnu decu. Eto tako vam Srbija sad podelila se u dva klana. Ima ovaj bogati klan koji neće da se druži sa decom koja su siromašna, dobit će vaške. Isto je to bilo i u moje vreme, ništa se to nije promenilo. Tito je bio predsjednik, uredio državu 10, 20, 30 puta bolje nek sada. I tad su se deca podvajala. Nemoj sa onim, on je siromašan, dobit ćeš vaške. To je sve slično, nijanse su slične, deca su deca. Što čuje od svojih roditelja, tako se ponašaju. Evo vidite ovo, vidite ovo. Ovo u Nemačkoj, mislim ovo u Nemačkoj, kad na kasi vratiš, dobiješ 25 dinara za ovo, a u Srbiji za ovo ne dobiješ ništa. U Srbiji se ovo baca, pogledaj, znači to je već 50 dinara, za 50 dinara može da se preživi dan. Kupi se pol kile leba, kupi se ono malo pakovanje mlijeka do 50 dinara i preživi se dan. Eto, na čistom vazduhu i preživi se dan. Malo orasa nakupiš ispod nekih napuštenih orasa, preživiš dan. Sa ove dve bačene flaše se preživi dan. Evo ljudi, naučite nešto. Znači u Nemačkoj, sad mi je prijatelja specijalnih jedinica vojske Srbije, snajperista Mića, rekao, nije bitno prezime, rekao da u Nemačkoj pihslu onu limenku, kad predaš dobiješ 15, kad ovu plastičnu flašu, sve se otimaju za plastične flaše, predaš na kasi, odbije ti se šta god kupiš, odbije ti se 25 dinara. A u Srbiji 25 dinara leži na igralištu fudbalskom. Ko zna koliko još tih plastičnih flaša. Znači, sad ću početi nešto kao zaključavaju na ulazu u Karlo, ima neki kontener, tu nema 50 flaša, mislim. Evo, još jedne, pogledaj. Ove manje možda daju 10 dinara. Ne, mislim, 10 centi, ili kako to već? Oni meni pričaju centima, ali dobro, to je malo. To ja zaokružim. Eto vidite. Znači, ovo je 10, znači to je već 60 dinara. Evo ga 70 dinara, pogledaj, to je fudbalsko igralište u Sremskim Karlovcima, ulica Doka. Znači ovo igralište je nastalo posle dvorske bašte igrališta nekih možda 10 godina, to znaju ovi stari ljudi, ali verovatno je nastalo, prvo je bilo dole igralište, znači, i ono se samo preselilo ovde. Vidite ovo, znači to je 70 dinara, znači mi smo tu na nekih krugu 5 metara našli 70 dinara. Kad bi prečešljavali ovaj kontener, našli bi mi Nemački, naravno, nećete vi u Srbiji dobiti pare. Pa zato u Srbiji, svi beže iz Srbije u Nemačku. Svi beže u druge zemlje, zato što u Srbiji tako lep život. Evo ja sam našao još po 25, znači 7 i 50, to je 120 dinara. Evo, ceo dan da ostane živ, 120 dinara. Evo, još dvije plaše. Evo je tamo, 120, 25, 155 dinara. Ko kaže da ne može 155, ja ovo neću sad kupiti. Ne. Inače, ja to skupljam, da vam kažem. Nemojte misliti da ja to ne skupljam. Ja to znam da je to skupo u Nemačkoj. Ja sam to osjećao. Nemci su sebi uredili zemlju. Sredili. Tamo ne možeš. Tamo za ovo dobijaš otkaz kao gradonačelnik. I direktor komunalno. Odmah otkaze, novi ljudi dolaze. Zdravo! Nema više da im se baviš poslom. Ideš u stečaj posla. Šta se zove stečaj posla? Ma ne radiš poslove blizu državnih kasa. A ovde? Ne, zato naše društvo došlo do ove mere do koje je došlo. To su veze, vezice, mobilni telefoni, sudovi, advokatičići, jedan drugom podmeću, pozive, izmišljaju imena. Ma to je strašno, kad bi vam sad čitao jedan sudski poziv, pa vi bi se sada krstili, ali neću da vas trenirati nedelja. Ja sam čisto sišao na igralište, sam s njim, evo već. A, pa. Znači, golove su deca pretvorila, pite Boga šta, evo vidite, ovo smeće su izbjeglice doneli ovde i neće gospoda, oni hoće lepo ispred svoje kuće, mislim tih zgrada što su napravili. Ali ovdje deca da se truju vaškama i koje kakvim bakcilima, pogledajte ovo. I gradonačelnik prima lepo 150-200 hiljada, tamo što ga podmite u advokaturi još ta lova što ne prikaže, i plus sin mu političar, direktor komunalnog isto ima oko 100 hiljada, a baš ih briga što ovdje deca se truju. I ko treba za to da odgovara što će neći deca se razbole ovdje? Neće malo dete će da dođe, dete tu s nekim i pipnuće nešto poješće i dobit će bolest i ne možeš prodati iz kuće stvari da bi bolest izlečio. I ko je tome kriv? Pa nije kriv ovo direktor vodovoda, nije ovo voda što ja snimam. Ovo nije voda. Ovo nije voda. Vidite, ovdje ljudi dođe okrenu kola. Možemo stati guma na ovo i sutra ta guma prenese baktil tamo i šta ćemo? Rašire se baktili. Rašire se baktili. Ćao mi to.
Znači šta mi radimo? Mi dokazujemo s ovim da direktor komunalnog treba da napusti svoje radno mjesto i predsjednik opštine. Po kom cilju? Po tom cilju što ih bole uvoz za decu, građane, evo koliko ih bole uvoz. Pogledajte šta je ovdje sve bačeno. Neće dolazim u detalje. A znate što se to tako radi? Njemu su glasačka mašina bili, neću ja sad njih da vređam, to se kaže Romi. On je njih podmitio i sada dva Roma subotom rade u pošti Sremski Karlovac. Pa se dva Romkinja pljuje na moje pismo iz Suda Novi Sad. Pljuje i baca ga u sred pošte. Eto, toliko o kulturi radnika u pošti. Kako je tek u opštinama onda kultura? Kako se oni tek ponašaju kad im malo otvoriš oči ili im napadneš ili im objasniš neka prava? Pogledajte ovo. Šta je ovo? Ovo je put. Ko je ovo raso ovdje? Kako ovo smete rasipa tu uz vinograd koji je zadružni? To je zadruga i država, sad je to napušteno, sad to samo roždivo grožđe tu. Znači i neko dođe podmiti nekoga i to grožđe, znači, bere za neku malu sumicu. Pogledajte ovo. Čovjek pravio put, raširio levo kamenja na bacanje koliko hoćete. Ja bi molio stvarno svoje kamenje malo pokupi, zato što je ovo skijalište zimi. Vidite obrdo. Tu se mi skijamo, tu se skupi dođi iz grada ljudi, kolima. Parkiraju kola tu, ako služba za raščišćavanje, svake treće godine one rade, raščiste puteve. Znate kako to funkcioniše? Sve to počeo švercati soli. Raščiste par ulica i baš ih briga. Ili toliko bude jaka zima da oni ne mogu jedni da stignu, imaju malo opreme i ne mogu, jednostavno, kako će? Pa treba prvo gradonačelnik da mazne najveću platu, pa onda, kako onda oni da se razvijaju? Ne mogu, pogled. I sad skijama neko nek se skija, na čega će ono letati? Na kamen, paste, slomi skiju od 200 eura, polomi noge, kosti, koliko sada? Pa zašto je naš ministar Tomislav išao u Nemačku za kosti? Zato što ovdje dobro namještaju kosti. Daj, nećemo, mislim, stvarno, istina. Niste vrati. Evo, ni papuče ovdje zapela. Ovdje inače stalno puca cev i tu i vodovod pusti po 4-5 mjeseci da curi voda. Znate zašto puca cev? Ima jedno klizište, ovo je na glinanoj ploči, ova brda. I to klizište tuče dole, non stop tuče prema Dunavu. Pametni gradonačelnik Milenko Filipović, zove se proverite. Na ulazu u ulicu kad se izađe tu na, to se zove Sedmak. On je napravio mangup, suko je betona i betona i betona, što više građevinskog materijala. To funkcioniše, pravi što više da mazneš državi što više sredstava, a prikrio zemljom, jer zna da se sad to snima. Sve sakrio zemljom. I meni jedan od njegovih drugara koji se grebe isto od državi, sva njegova familija radi u državnim strukturama. Znači, on meni kaže, a kako bi ti rešio problem klizišta? Rekao, kako? Pita japanski inženjer. A ja da ti kažem, neću zato što si bezobrazan, lažni. Znači, ja ti kupujem računar, ti izmišljaš da ti neko drugi kupuje računar. Pogled, to su ljudi napravili da idu da ne blatnjave, ne raširuju blato u ulicu i to ja pozdravljam. Svaka čast onom koji je ovaj put napravio, Bog mu dao zdravlja, ali vidite ovo kamenje, ja to ne pozdravljam. Što znači? Pa ne možeš ako nešto gradiš i praviš sada da seješ smeće okolo. Možeš misliti, napravio si put dužine, pogled, tucanik. Pa tucanici su se pravili pre 1000 godina, bre. Pogled. 50, 50, 100, 200 metara put i sad je on, Bog te podigo je crkvu, podigo je manastir. Pa to nije razlog, brate, ako se napravilo 200 metara tucanika, da sad ti tu kamene, vidite ove kamene bregove, pogledajte ove bregove kamene. Pa sad neko zimi, dođe s kijama, parkira, ne znam, vidi, misli, to je snežni nanos. Polo mi se čovjek, odaše bubrezi, pogledajte, naleti s kijama. Jel mi da vam kažem, mi se dole do vojske skijamo. Toliko se to zaleti, mi kad to uledi, mi dođemo u ponoć, stavimo bater lampe. Mi volimo velike brzine 100-120. I onda od gore pomolimo se Bogu. I šta ti Bog da, ko koju brazdu zakači, vidite ovdje. Tu imaju brazde, vinogradske mi zakačimo i to donosi skije skroz dole skoro do vojske. Znači, uživamo zimi u cilju, u zdravom telu, zdrav duh. I molio bi čovjeka, ako gleda ovaj video, da dislocira ovo kamenje ili ja ću već zamoliti nekoga ko je zadužan to. Ako niš drugo, mi ćemo sami se organizovati, pa ćemo to, a vidite, to su ta kola što ja kažem. U zadnje vreme, u Rašu vam ode, Raša to jedno naselje gdje neće niko. Pazite, zemlja veće parcele 100 eura. Sada to sve neki likovi sa besnim kolima idu i sve to pokupali, čime se oni bave, šta to oni u suši sade, ja ne. Pozdravljam, živio.
Tako da, jednostavno, znači, ovo smo snimili ove kontejnere, videli ste da to izvoz zaraze za celu ulicu, to nije rešenje da se to tako radi. Direktor komunalnog pod hitno otkaz. Evo vi, ovo, Srbija, pogledajte ovo, ovo je Paređin. Kola koja se u Nemačkoj ne voze. Pogledajte ovo. Za ovo se u Nemačkoj plaća 7000 eura kazna, a u Britaniji 10000 eura, ako ovo isteraš na ulicu ovaj gol. A u Srbiji se to čak bez tablica tera. Čovek čuva koze, otiše gore lepo na čist vazduh, gleda svoja posla, profesionalac u svom segmentu. Pije kozje mleko zdravo, znači zdravo živi. Ljudi treba da zdravo žive, a ne bolesno, ovo je bolesno. Šta će kamenje razbacano pored puta? Daj, pokupi se to kamenje. Kad radiš neki posao, nemoj da ste iz čekići ekstera za sobom. Pokupi, brate. To teško. Ako ovaj vinograd neće više navid da obrađuje, daj ga nekom ko će da obrađuje i ko, ali ne da truje otrovima. Evo ove godine rodio bez ičega. I lepše je grožđe nego kad ga truje onim otrovima. Mislim, treba razvijati poljoprivredu. Poljoprivreda nikad kraja. Nikad kraja znanja. Vidite ovaj breg. Aj to manje više, skije potkočimo. Mi smo pravili gore skakonice, letali smo po 15 metara. Ja sam ovdje 12 na malo, nisam sam gore na veliko. Čomika me tero na veliku gore. S onog drugog brega, mi smo napravili, uglačali stazu, pa na ovaj breg, pa tu je gleda skakonica, onda letiš do 15 metara, ona leta oko 14,5 metara i to je rekord u Karlovcima. A ja sam ovdje 12, ali nisam smela, moje su skije izuzetno brze, ja sam teži kosti imam od njega i bojao sam se da ću 15-16, a ovdje imam loše iskustvo, da smo kad smo bili deca pravili skakonice, tamo gde se dva drveta ljube, vidite ovo brdo, to je jako lepo brdo, e tu smo nebog razred pravili skakonice i dolazili drugi drugari, tako skijali smo se. Da, su one bile skije, znate, još nisu bile kvalitetne, ali su isto bile brzače. I, brate, tu smo 10-12 metara, ali ostane trtica. Au, bilo je, jao, po 2-3 dana boli trtica. Ali se uživalo. Uživalo se. To su lepi trenuci. Znači, ovo je Sremski Karlovci, Sveti grad, Sveta Fruška Gora. Ovo je lepo naselje, Doka, mirno. Ovdje dosta ljudi, vidite, idu tamo u Rašu, tu je grof Raša. Držao svoje ovaj, horde konjanika koji su Turke u klanac sistemu Aleksandar Veliki ovaj, ubadali. Dole u Tekijama ima podignuta crkva zbog Turaka. Dole su Turci izginuli 50.000 i više. To predanja govora. Pitaj Boga što je prava istina. Uglavnom ima neke istine. Turci su steli gore, nisu mogli, dobili su tu batine i tako je to prođe osvajači ko... Tako isto sa ovim čovjekom za trpezom. I ovima što su u opštini. Hoće veliku platu, hoće gradonačelnik, hoće ovo, op, šta bi, tamo ostali kontejnere pune smeća. Ja kad sam snimao to smeće, ja imam neki od snimaka. Oni su uveli red da se to, ti kontejneri prazne dva puta, posebno, to su posebni kontejneri. Ne moraju ljudi bađi da uključi slučajno mobilni da to snimi. Eto, to tako funkcioniše Srbija. Sve preko mobilnih, jedan drugog snimaju, jedan drugom nameštaju poslove, jedan drugom parnice podlače, ne plaća struju po 10-15 godina, nazovu elektrobuci svog čoveka, on to podmiti pod sto, kao ništa, ne plaća vodu po 10-15 godina, sve to tako u Srbiji. Srbija bi bankrotirala davno, samo se prave da nije bankrotirala, da bi se ogrebali za ovo malo što ima. Evo sada, udaraju ljude koji su socijalno ugroženi, udaraju neke pozive, vade iz naftalina, a ove glavešine i glavonje ne smiju da diraju, zašto? Boje se nekih snajpera i gluposti. Nećete bre niko. Nije tako lako ubi čovjeka. To je greh. Vidite, tamo se dva drveta ljube. Eto, to je jedno lepo brdo. Ja sam tamo planirao da napravim jedan okrugli sto. Moram vidjeti drvo koje je dugo, se ofarba. Neću da betoniram, ima tu nemački bunker, onda još ja da betoniram. Ispašću ko Nemci. Ovaj, ovdje isto lep vazduh. Gore, vidite, mjesec. Lep jesenji dan, 23. ja mislim nedelja, dan za molitvu Bogu, a ne da doživljaš da deca hoće da idu malo na igralište neka, iz komšiluka recimo, i tada deca da sebi u mozgu kažu ne, tamo je smeće, tamo je gadno, tamo je nabacano svega, otpadaka, tamo su drva posekli, tamo su porušili kolibu za kišu, tamo je sve uništeno. Jel, u Srbiji nekom odgovara da se uništavaju igrališta, zašto? Ja ne znam. Ja ne znam zašto se ovdje sport uništava, a neki tamo snima koji je lažiran, namešten. One utakmice, ne da... Dejan Stanković sa gol linije treba da upuca u gol i izbacuje iz gola, a treba u te gola da da. I sutra otvara butik
dukseva po 200 do 2000 eura fancy u Beogradu. Pa daj, nismo deca, ej, to... Ja vam fudbal igram od malih nogu, pazite, sa 5 godina. I ja sam još u Bosni kod pokojne baka igrao fudbal. Moja pokojna baka, Stevanija se zvala, Ciganović je devojačko, Bojinović je devojačko, Bojinović, pardon. Znači on jaka familija, kažu najjače srcima. Ona je, kje Bog da duš vraju, ona je izmišljala igra, ona je umrla klikerajući se, deci pokazivala klikeranje, pravila roše i umrla igrajući se. Znači nema, od malena je znala da pravi igre. Ona vidite ovo brdo. On to radi za dan, pokupi kamenje sve. Nema, u Bosni se radi, kakvi nema. Nisu to Sremski Karlovci, Milenko Filipović, ta ekipa drpaloša u opštinima. To treba prečešljati sve opštine Srbije. Nije to samo jadni Milenko kriv. Milenko je još i dobar. On je nešto makar i uradio, ješ da napravio par grešaka. O, za greške, brate, ideš dalje, ideš, radiš nešto drugo, grešiš. Greš, dve greške kad napravi, gotovo, ne daš mu dalje da radi. Treću mu ne dopušta šansu, a u Srbiji može 3333 greške da napravi. Pa nemojte tako raditi. Nemojte, kao prašta, To jeste lepo prašta, ali Bibliju su remiksovali ljudi. Ja sam, uprostit ću ja mi tebi, ali odvađit ćemo ti sa državne kase i državne sise i asala. Svi se prikačili na državne sise. 3.400.000 ljudi sisa državnu sisu. I hoćete kao nešto ovo, ono, da vas Rusi izdržavaju, Kinezi, a daj ljudi zajebiti u priču. Ne može to. Od 7 miliona Srba u državnim strukturama ne sme više da bude od 88.000 ljudi. U svim državnim strukturama, od specijalne policije, zaštitne policije, satelitskog osmatranja, satelitske zaštite Srbije, kontrole novog naoružanja sa zemljom s kojom sklopimo ugovor u budućnosti, kontrolom ekonomije, kontrolom PDV-a plaćanja, smanjivanje PDV-a ne na 20, smanjivanje PDV-a na 12%. Zašto? Zato što je 10% turski PDV bio pre 500 godina, pa nećemo se vraćati sada u tursko doba. A to 2%, to ćemo malo, ajde da kažemo, zbog posle Titove smrti ovog nerada, 35 godina javašluka, koliko je prošlo, pa da se to malo narodu pomogne smanjivanjem te stope poreza, a da bi se narod ohrabrio da prikaže prihode. Narod neće da prikaže prihode, prvo što kaže, ona država lažu, političari, kriminal, i onda svi u tom brodu tako plutaju i tonu. A kad on bude sa osmehom trčao da plati tih 10-12%, on će kaći, pa meni od 1000 eura, šta mi je teško da dam 120 eura, daću. Nek deca imaju igralište, sramota je da ono smeće na igralištu. Sramota je da deca plaču i nemaju da se igraju, već igraju na ulici da jurcaju 100 na sat, 80 sat besna kola i deca ne mogu tu da se igraju fudbal ili odbojke, padne im lopta i šta sad naleti, ona izlomi deta i šta? Ne, daj Bože, mislim, nije greh. Na deci budućnost ostaje, nije ovaj put, ovo je jedan put koji je eto tako neko napravio, lepi za slikanje i tako. Ovdje je nekad bila livada i ovaj ta livada ljudi kad su uzeli da parcelišu i rade i ovaj znaju pa su mangupi sačekali kad su oni to obrazili divlju livadu duže, onda su oni uskočili i pravili gore bio vinograd, onda su oni ovo zauzeli ljudima, ono tamo su ostavili, teško traktor ide tamo, ovdje se čak prevrnuo ovaj navipov traktor jedan tu, tako da ovdje je jako nezgodno i tako, eto to je, tu imamo lepo jedno jezero Majdan. I tako, znači, ovo je jedna lepa Vojvodina naša, srpska. Evo ga Novus taksi okreće, znači to nam je jedan taksi, Bog dao zdravlja Novusu. Ja se izvinjam svim taksistima Srbije, ja se njima izvinjam, ali stvarno, verujte, toliko situacija u Srbiji, mi smo 210. po ekonomskom razvoju, realno. Neće niko to da prikaže, svi nešto 160, 130, ma kakvi. To su priče za malo desu, to su priče ko što Dinkić kupio na rate Fiću. Mislim, da, Dinkić je obećao si 1000 eura ljudima, a sad kao na Fiću na rate, na benzin, bre, benzin 2014-2013, o čemu pričaš, bre, sad se nas, eno, ljudi juče verglaju, bre, 110 na sat idu, verglaju, akumulator dopunje, uložili u to 2 miliona dolara i sada auto imate na verglanje. Verglate malo i onda 20 minuta se vozite po ravnome. To su Novosađane. Sve ove fancy Novosađane što čipove voze u krug i troše, bre, bez veze, gađaju sredinu i ubijaju gore ozon. Nemojte ljudi na osuđenju biti ozvani Beograđani. Uzmite te, pa imate, pogledajte to. Pa evo ja ću naći vam tu adresu, objavit ću zvanično. Imate, kupite auto, ali puno traže, 12.000 eura traže za to verglački taj.
treba i malo ubiti cenu. To kad se naruči na više, kad bi se uzelo milion komada toga, dali bi oni i 5.000 eura, 4, i onda država nek se